Zalihe krvi trenutno su stabilne, kažu iz Niškog zavoda za transfuziju. Značajno je dodaju da se davaoci akcijama dobrovoljnog davanja krvi odazivaju i tokom leta. Zato što su malo uh, ovaj, uh, zalihe manje, ove ovaj zbog toga što su odmori, ljudi odlaze van zemlje, međutim to kod nas nije slučaj, naše zalihe su za sada stabilne, ali bez obzira na to pozivam sve ljude dobre volje da dođu i da doniraju svoju dragocenu tečnost, jer nikada se ne zna u kom trenutku će koja krvna grupa zatrebati i koja količina krvi. Naši dobrovni davoci krvi znaju uh, koje je, ovaj, uh, koliko je bitno u stvari dati krv i to u stvari privilegija zdravih ljudi. Uh, tako da svi oni koji dođu da daju i doniraju svoju dragocenu tečnost su zdravi ljudi koji su spremni da pomognu drugim ljudima i njihovih pet minuta neči ceo život. I radet ovih pet minuta vremena znači će nekome. Ovo mi je deseti put da dajem krv. I šta vas motiviše da dajete krv i koliko ste već dugo davali? Humani aspekt, da kažem, pomoć ljubima, prevaskodno. Pa, dajete redovno? Da, na tri, četiri meseci. Počeo sam pre par godina, sad je Deset, Dalji put prikupljenih jedinica krvi tokom akcija je najpre do Zavoda za transfuziju. Mi imamo uh, posebne, ovaj, uh, da kažem, uh, sanduke u kojima se ta krv transportuje do Zavoda za transfuziju krv gde se ta krv obrađuje, uh, tako da su naši dobrovoljni davoci bezbedni kao i primoci krvi da krv se uglavnom koristi prilikom operacija. Prilikom operacija za lečenje nekih bolesti, ovaj, nekih povreda, udesa, tako da postoje mnogo stanja u kojima je krv ljudima potrebna. Krv nema zamenu. Mogu da je daju svi građani starosti od 18 do 65 godina, žene na četiri muškarci na svaka tri meseca. Predavalaštva obavlja se osnovni zdravstveni pregled. U Pirotu je realizovana još jedna uspešna akcija davanja krvi u saradnji sa crvenom crvenim krstom. Humanost neretko ljudi iskazuju i dobrovoljnim davanjem trombocita. To se realizuje isključivo u zavodima za transfuziju. Taj proces traje oko sat vremena, realizuje se u skladu sa potrebama bolnice i kliničkih centara za proces lečenja pacijenata sa hematološkim tegobama.